Ovi ljudi. O, dobar dan. Izvinite, sam vas uplašila. Pa dobro, još spava. Koliko je sati? Pola 12. Boga mi, morate muža buditi. Nego kažete vi meni, ili imate nekih sad obaveza ovako? Tu sam ja. Pa da, ja sam došla, znate, ja sam terenski prodavac. Tu prodajem sve i svašta, ima od kozmetike do svega, baš šta god vam treba za vašu kuću, ja imam. Samo mi meni kažete, mogu ja da uđem? E, baš vam hvala, treba neka dezinfekcija, nešto. Dobro, baš vam hvala, puno vam hvala. Neću vas ja zadržavati, samo ako možete probudite muža. Ima i za njega jedan parfem, dobar, znate kakav je. Važi, važi, sačekat ću ja. Mogu da spustim ja ovo ovdje? Hvala. Baš vam je kuća lijepa. Dobar dan, drago mi je. Pa da, sad sam rekla vašoj ženi, rekao probudite muža, ako nije problem imam ja raznih proizvoda ovdje da vam pokažem. Izvolite, sjedite. Ja kao da sam u svojoj kući. Evo ovako. Jel, prvi vi meni recite, jel imate vi nešto da vas konkretno ovako sad zanima ili ne? Znači, mogu ja redom svoju priču, jel tako? Važi, važi. Kažite mi još, jel vama nešto treba ovako sad? Mislim, tako neki feri za suđe ili tako neki deterđent, nešto? Ništa za sad, dobro, ništa. Onda ćemo samo kozmetiku za sad, ako vam to ne treba. Šta bih ja vama mogla? Evo ovako, na primjer, sad baš dok ste išli da probudite muža, ja baš gledam ovaj vaš TV ovdje. Nešto mi se čini da ima nekih onako tragova, nekih muzike, onako je malo prljavo, jel da? Kad ste čistili zadnji put? Da, pa, mislim, nema veze što je bilo juče, jel da? Znate i sami kako prašina pada. Vidite sad, ja imam ovaj proizvod. Znači, ovo na tržištu ne postoji. Ovo što ja sad držim u rukama, ljudi se otimaju za ovo. Znate što znači otimaju? To je bukvalno navala, to su pozivi, to su poruke. Ali eto, ja opet sačuvam po neki tako primjerak, pa idem tako po terenu, prodajem ljudima koji nisu čuli za njega. Znači, ovaj proizvod je u spreju, sad ćete da vidite, sad ću ja vam sve to da objasnim, ništa se, vi ne brinite. U spreju je, vi sad uzmete ovako, možete direktno na TV. Zamislite, ovo je toliko dobar proizvod da vi njega kad naprskate direktno na ekran, on uopšte neće oštetiti ekran. Zamislite, molim vas, uopšte. Znači, ide direktno na ekran i možete bilo kojom krpom, možete čak i toalet papirom, nebitno je, apsolutno. Ne morate da imate, znate, one magične krpe i to sve. Znači, slobodno. Cup, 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 ovako. I direktno na ekran. I gotovo. Može čak da briše i telefone i sve žive ekrane koje imate u kući, ali prvenstveno je namijenjen za televizore. Tako da, mogu vam ja sad pokazati da vam očistim ujedno, pošto mi malo mi bode oči, znate, ne mogu baš da gledam tako kad je prljavo. Dobro, onda ništa kad kupite. Mislim, nije meni stalo da prodam, nego prosto da vam pomognem, znate, vidim da je prašnjavo, vidim da ima prašine i otisaka od prstiju, vjerovatno od djece, jel da? Da, pretpostavila sam. Imate djece, jel? Koliko imaju godina? Jao, stvarno? Pa dobro, nisu više toliko ni mali. Da, jel idete ove godine možda na more? Ne idete? Pa dobro, pitam zato što sam sad bila tako kod nekih ljudi tu i oni baš kažu idu, znate, tako mišljenja su podijeljena. Nego, jel imate neki bazen možda tu u dvorištu ili tako nešto da se kupate? Aha. Pa znate što vas pitam? Pa nema veze što nemate ni bazen. Možete i na terasi kad se sunčate, vidite kakvu kremu za sunčanje ima. Znači, faktor zaštite je 30. Vi znate da ima preko 30 mnogo ovih vrsta i podvrsta, 50 je kao najveći faktor, vjerujte. 30 faktor ovog proizvođača ne može da se poredi ni sa jednim od 50, ali ni sa jednim. Znate što znači? Razlika je nebo i zemlja. Sad ćete da vidite, znači, ova krema za sunčanje nije samo krema,
ono je, ja ne mogu da vam objasnim, kao mlijeko koje je mirisno, onako podsjeća vas na more, iako se sunčate na terasi. To je prosto nevjerovatno. Sad ću vam ja pokazati. Sad ćete vi da vidite. Ovako vidite. A pogledajte. Znači sad ću ja malo ovako da razmažem. Samo da vi vidite kako je to nekako onako tečno, a istovremeno vrlo hidrirajuće i što je najvažnije, radi posao, ima zaštitu. Evo vidite, nakon sekund ne vidi se ništa. Evo pomirišete, jel da? Da. Ah, divno. Tako da, ova krema vam je, ono, za sve prilike, možete i na terasi, možete i na moru, kako god vama odgovara. Šta mislite? Pa nije skupa, ne, nije ona skupa. Nije, poslije ću vam ja ostaviti cijene pa vi izaberete šta želite, ali ja mislim da vam je ovo dvoje zaista neophodno. Jer, mislim, krema svakome treba i da izađete do prodavnice, vi ćete biti na suncu. Znate, i kad sunce nije mnogo jako, ti zraci, to sve utiče na vašu kožu. Najvažnije je kožu zaštititi, jel tako? Da, evo, dakle, imamo tu kremicu. Koju imate u spreju? Ma kakvi, nemojte to ni da gledate više. Ne, kad vam bude trebala krema, vi mene zovite, okrenite me, uvijek ću ja biti tu. Bar krema imam. Za ovo već ćemo malo da razmislimo, ali ako vam se bude dopalo, ostavit ću vam ja neki sa strane, ovako malo, pa posle kad budem dolazila vi to, ništa vi ne brinite. Sad će to biti u redu. Ja kažete vi meni, gospodine, izvinjavam se, zaboravila sam ime u sekundi, šta vi koristite tako, neki parfem, nešto? Mhm. Pa dobro, nije loš, mislim, onako, prijatan je miris, jel? A kažite mi, jeste planirali da probate neki novi parfem ili? Molim? Pa dobro, mislim, neće vas ovo koštati, ne znam nijako koliko, bože, svašta. Ne, naplaćujem ja moje izlaganje, moj rad, ja isključivo proizvode naplaćujem, da. Nego kažete vi meni, gospodine, ako ne želite parfem već, hoćete onda ovako nešto za brijanje možda? Jeste probali nekad ovo? Imala sam jednog klijenta koji je isto tako negirao, neće, i na kraju me sam zvao. Zamislite, molim vas, znači, bilo mi je malo glupo, jer nisam htjela baš u lice da mu kažem, eto, bila sam u pravu. Ali stvarno bila mi je malo glupo, jer sam znala da će me tražiti na kraju, zato što ovaj proizvod, znači za muškarce. Evo, miriše van bočice, pogledajte, pomirišite. Van bočice miriše. Da li neki proizvod miriše van bočice? Svaki proizvod morate prvo da podignete poklopac, da pomirišete. I tek onda da vidite kako miriše. Ovaj, on miriše na daljinu. A zamislite tek kakav je osjećaj kad stavite na lice ovaj losijon posle brijanja, kad stavite na lice i kad prođete ulicom. Ako sad miriše ovako vam pakovanje. Dakle, o čemu pričam, molim vas. Ovo je miris kao neki okean, tako miriše, kao more. Jako egzotično i muški onako miriše baš. Tako da, ovo će vam biti pun pogodak, vjerujte mi. Pored ovog vam ne treba parfem uopšte. Znači, parfemi su onako baš malo nekako prenaduvani, znate. Uzmete ovaj brion i riješili ste problem. Da me ne čuje muž sad i ja uzmem nekad malo, stavim ovako čisto da zamiriše malo jače, pošto baš onako miriše, ali nemojte da čuje muž. Tako da, eto, to je to. Mislim, nećete se pokajati, nećete pogriješiti, ovako uzmete ovo dvoje, ovo može u pola cijene, nije nikakav problem, sve se mi možemo dogovoriti. Naravno. Šta ste vi rekli, gospođo? Je li imam kamen za pete? Sad ću da pogledam, mislim da sam to sad prodala jednoj bakici. Kamen za pete, nemam kamen za pete. Znate šta imam za stopala? Imam ovo. Ovo nije kamen za pete, ali je antiperspirant za stopala. Ste probali nekad ovo? Niste nikad imali ništa slično. Sad ćete da vidite. Evo, ćete odmah da namažete. Dobro, pa nema veze što ste, izujte se. Dobro, nema veze, znači, evo vidite,
bar možete pomirišati, jel to možete? Ok, izvolite. Sam rekla? Sam rekla, da. Ovaj miris nije nikakav miris, zato što njemu nije svrha da miriše, njemu je svrha da zadržava neprijatne mirise na vašim nogama. Tako da, ako njega koristite, naravno, posle tuširanja, namažete noge. Ne morate noge posle prati 5 dana. Nema potrebe uopšte. Mislim, baš ako vi želite, ok. Ali 5 dana ne morate noge prati uopšte. Ovo kad namažete, niti smrdi, niti miriše. Ekstra. Odlično. Ja sam oduševljena. Mada ja malo češće perem noge, ali dobro, sad nije bitno, to je po vašoj želji. Ako vi osjetite već da je vrijeme, vi operite. Vidite ovako. Eto, šta vam pričam još? Šta da vam kažem? A stvarno mi nije da ja prodam. Znači, većinu ovih proizvoda ja sam koristila mnogo ranije. I onda sam odlučila, onda sam rekla sebi, ako je ovako meni dobro i ako su ovako dobri proizvodi, pa želim nekom drugom da ih prodam. Želim da ljudi vide koliko dobrih stvari ima za koje nisu ni znali. Znate? Ovo je 650 dinara, jeste mala bočica, ali je, boga mi, mogu vam reći, 50 ml, ali je stvarno, znači, bogom dano, što bi se reklo, nema rasprave o tome. Znači, nema rasprave. Da ne budem ja sad navalentna, da vi ne pomislite sad da ja vama hoću ovo da uvalim, znači, stvarno, nema rasprave, pogotovo oko ovog. Ovo vam je tip top. Operete noge, lijepo namažete i mirni ste. Pa mirni ste. Trenutno imam ovo samo za žene. Za vas bi, pošto je muške noge, znate, možda bi vam trebalo nešto jače. Ali, možda sljedeći put kad dođem, možda. Eto, imam to. Niko, kažete vi meni, je li vi ovako nekad izlazite u grad ili tako to, ili idete negdje zajedno, mislim, red je nekad za sebe odvojiti tako malo vremena. Izlazite, da? Šta ste planirali? Da ju kupite sat? Stvarno, kao da ste znali. Oh, baš. Ja ovdje imam jedan jedini sat. Jedan jedini primjerak sata koji mi je ostao. Znači, sve sam rasprodala od jutros. Imala sam 10 satova, sve sam ih od jutros rasprodala. Ljudi kad vide, valjda prosto ono, vide, neće biti bolje prilike i onda kažu, ajde da uzmemo. Znate, ne dolazi vam ovako neko na vrata svaki dan. Ovaj sat vam je vodootporan, je za početak. Prvo što je tačan, naravno, vodootporan. Sam vraća satnicu kad se mijenja vrijeme. Sam sve radi. Nemate vi ništa. Vaše samo pogledate ponekad koliko je sati kad vas zanima i što je najbolje estetski je divota. Ste nosili nekad ovakav sat? A nije ovo onaj veliki. Ne. Ovo su oni manji, znate. Ali na ženskoj ruci pristaju savršeno. Sad ću vam ja to sve pokazati. Bez brige. Vidite ovako, ja to sklonim. Vidite ovako. Vidite. Znači, čisto srebro. Čisto srebro, nema pa eto, ne znam. Evo, pogledajte. Hoćete probati? Evo, probat ću ja, nema veze. Znači, čisto srebro, bez ikakvih lažiranja. Evo, gledajte, lako se zakopčava. Evo, vidite. Šta kažete, baš za žensko, onako pravo. E sad, kad sam već kod sata, ja sam htjela da vam ovako predložim, pošto znate, kad idete u grad, valja onako malo se namirišete, pošto sad trenutno nemam ženskih parfema, to sam jučer sve rasprodala, nisam stigla da nabavim nove, pa ovaj, danas mi je tu ostalo malo manje proizvoda, ali ide reko da vam preporučim bar šta imam, pošto sam vašem mužu već preporučila malo sad Brionovo, ono, znate, da vama preporučim ovo mlijeko za tijelo. Pogotovo kad idete negdje, znači, na primjer, istuširate se, okupate se, uzmete ovu kremicu za stopala, namažete stopala i ovo mlijeko za tijelo sa cimetom i džumbirom. Zamislite, cimet i džumbir, nikakva kombinacija. Ali miriše kao te kad izvadite kolač od jabuke iz rene, ponako čitava kuća zamiriše, e tako. Samo što vi mirišete na mnogo ljepše nego na kolač, naravno, kolač lijepo miriše, ali... Ovako je nekako je baš za kožu, ne znam kako da vam objasnim, prosto je senzacionalno. Evo pogledajte, vidite, sad ću ja vama namazati ovako malo. Jel da? Pa da, šta da vam pričam.
miris se širi prosto i malo namažete ovako i dlanove, malo tu, samo to, znači tako malo nešto. I vi ste spremni za grad, ma ne trebaju vam nikakvi parfemi, nikakvi ležnjaci, ništa vam to ne treba. Uzmete ovo mlijeko za tijelo i vi ste, što bi se rekla, opet mirni, znači bez brige. To sam ja sad trenutno isplanirala što imam da vam pokažem. To sam ponijela sad trenutno, vidite, torba mi je već prazna, nemam ništa više u njoj. Jedino je to da vam ovo ostavim. Hoćete sve, jel? A nećete? A hoćete nešto ovako da se dogovorimo, mislim. Pa nemam ja puno još kuća da obiđem, obići ću ja koliko stignem, nego meni je, znate, stalo, vidim da ste dobri ljudi, vidim da ste pošteni, čedni, znate, već ovaj... Pa da, meni je stalo da vi imate dobre proizvode, nije meni stalo da prodam, pobogu, pa što sam tu. Mislim, naravno, meni je stalo za to, tako da, ako vi želite to, može, nije nikakav problem, u ratama može, kako god vi hoćete, samo vi meni, samo vi zovnete, kažete, e, dođi samo to i to da uradiš, i to je to, i to je to, da, nikakav problem nije. Znači, sad ćete uzeti ovaj losion i ovo za televizor. Da, mislim da vam je ovo trenutno najneophodnije. Tako da, eto. Dobro, ništa, sad ću vam ja to naplatiti, ovaj. A vi idete ponovo da spavate, jel? Dobro, laku vam noć. Hvala vam što ste me saslušali. E, sad mi možemo da nastavimo, ovaj, da se raskusuramo, jel tako, da. Važi.